što je... Korac, Strabanije, ne ustrašuje se Strabanije. To nije naš Lević iz Kraljačana iz Petrinje, jel? Da, je Lević stan. To nam je čas. Srpski narod je tu državu imao i branio daleke 1389. godine. Gdje su ustaše tada bile? Nije ih bilo nigde. Ne bi ih ni bilo da im nismo mi državu stvorili. Srpski narod mora da stera tada stvar do kraja. I mi sada imamo istorijsku šansu da svi Srbi budu u jednoj državi. Druge šanse više imati nećemo.